Naime, u subotu 29. avgusta u jutarnjim časovima jedna od krava u domaćinstvu Zdravkovića otelila je jedno tele, a istog dana, samo u večernjim satima, od druge neočekivano stigla su još tri, jedno muško i dva ženska. Mislim da je to velika sreća, to je, ne znam, kao čudo neko, šta ja znam, znači do sada ja nisam ni čuo ni video da ima, bar ja koliko sad ne znam starije generacije možda pamte negdje neki slučaj kao sa što se desilo, ali ja kao, ako kažem, mlađa osoba nisam čuo ni video, ovo mi je prvi put sad da vidim i to kod mene, kažem, sreće. Novi članovi na imanju Zdravkovića još uvek nisu dobili imena i za sada se ne odvajaju od majke. Sad trenutno piju mleko, znači dajemo ujutru, na podne i uveč. Znači koliko mogu da popiju, ono, toliko im dajemo. Sad kako rastu, tamo do 40-50 dana, znači povećava se litraža, znači mleka, i onda kad ono, daje se posle uz mleko malo i habasta hrana, koncentrat neki tako za telići, znači za teladi u stvari, i to je to. Inače, stočarstvo kao zanimanje su u ovoj porodici neguje dugi niz godina, ali kako Zdravković navodi, to nije njihova primarna delatnost. To je porodična tradicija, znači moj deda, baba, otac, majka, sad evo ja i supruga, da kažemo, par godina ulazimo u taj posao. Sa ovom prinovom domaćinstvo Zdravković ukupno broji 13 grla.